Sedni. Sedni. Touch. Sedni. Šapu. Bravo. Ravni. Rav, sedni. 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 Touch. Sedni. Šapu. Bravo. Bravo. Sedni, mis. Sedni. Sedni. Touch. Sedni. Sedni. Šapu. Bravo. Sedni. Sedni, mis. Sedni. Touch. Sedni. Šapu. Touch. Touch. Sedni. Sedni, sedni. Šapu. Bravo, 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 bravo. Mis, sedni, mis, mis, sedni. Touch, sedni, šapu. Šapu. Sedni, sedni, šapu daj. Sedni, sedni, šapu. Tako, bravo. Bravo. Touch. Sedni, šapu. Jednu šapu, bravo. Daj šapu. Daj, ne, ne, sedni dole, sedni, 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 sedni. Tako, mis. Sedni, sedni, mis, mis, sedni. Sedni, mis, mis, sedni, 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 mis, sedni, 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 mis, sedni, touch, sedni, šap. Jednu šapu, jednu šapu, jednu šapu mi daj. Bravo. Jednu šapu. Bravo. Bravo, mister.